Dobrodošli u novi klip. Ovaj klip će inače biti veoma kratak, nemamo puno o tome da pričamo. Pričat ćemo o patch notesu 6.20. Ništa posebno na prvo oko ne izgleda, ubacili je Verna, promenili par heroja, ono kao i svaki drugi patch, nerf buff i to, ali samo da ga nađem. Ali, basic attack lock-in. Ako ne znate šta je ovo, kada recimo imate animaciju auto ataka i do sada je bilo recimo da kad se završi auto atak da se damage uradi kontate na neprijatelju. Sada će pre nego što se animacija završi će se dogoditi damage. Znači dogodit će se za 0,3 sekunde pre nego što se kontate animacija završi. Pa to na prvo oko ne izgleda uopšte puno. Pa i nije puno za neke heroje. Ali eto, ja sam Riven main i ovo je ogroman buff. I Riven uopšte više nije među težim herojima, zato što takozvani fast combo, koji je bukvalno bio najteži kombo na njoj, najteže za izvesti, je sada među najlakšim. Evo vidjet ćete u klipovima koje ću da snimim. Pa ovako. Prvo ću vam pokazati kako izgleda normalan fast combo, kako izgleda normalan stari fast combo. To je bilo nešto na ovoj fazi. Znači, udarate i prekidate udarce, mislim, udarcima prekidate animaciju magije, a magijom prekidate animaciju udarca. Videli ste kojom je to brzinom uređeno. Pogledajte sad ovo, zbog onog buffa. Pogledajte kako mogu da uopšte ne pomeram miš. Znači mogu... Failovo se bio jedan udarac, ali nema veze. Ajde, sad ćemo da uradimo još jedan. Pa da vidite. Znači, ovo je stvarno ogroman buff, sad može svako da igra Riven. Mislim, ne može baš svako, ali... Znači, ovo je novi fast combo. Bolest. To je stvarno nenormalno jako. Evo, tom brzinom može da uradi bronza. A bronza sa tim kombom uvežba još 2-3 komba, a može dođe do golda bez ikakvih problema. Bez ikakvih problema. Znači, ovo je stvarno preko. A sada novi fast combo se radi isto kao stari, samo što je mnogo brži. Za ovo treba stvarno imati brze ruke, brze refleksi i sve. Sad ćemo probamo. Vidite, prekidao sam sebi sam posljednji udarac. Jebem ti igricu. Nema veze. Alo, grompere, trde glupi. Sad ćemo probamo još jednom. Znači, a za one koji ne znaju šta je fast combo, napišite u komentarima, rado ću napraviti tutorial za Riven. Guide, o svim kombojima koje ja znam. A znam sve komboje, verovatno. Zato što samo Riven igra. Na top. U džungli mogu neke druge, nebitno su uopšte. To bi bilo to, tako da svi koji su mislili da počnu da igraju Riven, sada je iskreno pravi trenutak. Ja se samo nadam da je ovo namerno urađeno. Mislim, ne nadam se, pošto sad stvarno bit će pih ili ban 100% na rankedu. Ali ja se nadam da je urađeno namerno, a ovaj bre, šta se sad teo kažem? Ja se nadam da je ovo... Ja se nadam da je ovo slučajno urađeno, da je ovo neki bug i da će se popraviti, pošto stvarno nije u redu da ovako nešto može se urediti. Znači stvarno ovo je prevelika brzina. Stvarno glupa stvar. I to bi bilo to za danas, mislim za ovaj klip. Sutra prekosutra vjerojatno kačim neki put do mastera. Snimio sam game sa mojim dobrim drugom, vidjet ćete ko je u klipu. Hvala vam što ste gledali, bacite koji koment, like, meni to iskreno dosta znači, vama oduzme možda 10 sekundi života i to je to. Ćao!